kada damo šansu i mogućnost ljudima da i kroz ovaj regionalni inovacioni centar razvijaju svoje ideje, pomažu privredi u svemu tome, onda možemo da imamo šansu da nešto učinimo, da se vratimo opet na mesto gde će biti razvijena privreda, gde će se znanjem pobeđivati na tržištu, gde nećemo se stalno oslanjati i stalno tražiti opravdanje i čekati da nam pomogne neko drugi, da nam pomogne vlada, da nam pomogne neki ministar, a mi da sedimo i da čekamo.